Ćao ljudi, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u novi video. Sigurna sam, ukoliko ne znate mnogo o ishrani, zapitat ćete se da li smem da pojedem ovo kuvano jelo, da li smem da pojedem ono kuvano jelo. I reći ću vam da sve može da se jede ukoliko se pripremi na odgovarajući način. Ja naravno ne mogu da vodim računa o tome šta ste vi stavili u vašu boraniju ili u vaš pasulj ili u vašu neku piletinu na neki specijalan način, ali zato mogu da vam pokažem primer jednog recepta koji ja volim da pravim, a to je rižoto sa morskim plodovima. Prvo što ćemo uraditi, uključit ćemo maslinovo ulje da se greje. I ja koristim ovaj neki teflonski tiganj. Stavit ćemo na peticu da se ne pregreje. I stavit ćemo pirinač da se kuva. Potom ćemo iseckati crni luk. Kada smo isekli crni luk, iseći ću i beli luk da ne gubim na vremenu. 2 ili 3 čena luku. Neko voli više, neko voli manje belog luka. Ja beli luk obožavam. Ok, ovo se dešava u realnom životu. Uključena je pogrešna rigla. Tako da, pirinač bi zakuvao juče. Ok, sve smo iseckali, tako da će sve zajedno da ide u ovaj wok tiganj. Kada su fitness recepti u pitanju, sa uljem ne treba baš preterivati. Tako da stavite malo ulja i dinstajte da ne zagori. I kada se dovoljno onako prodinsta, dodat ćemo vodu. Faktički luk treba malo da se zapeče i da se karamelizuje, ali ne da zagori, jer onda će ručak da vam smrdi i da bude odvratan. Kada jednom luk zagori, taj ukus ne može da se izbaci, makar on i malko zagoreo. Tako da dinstajte i zato preporučujem teflonski tiganj ili wok, zato što su manje šanse da vam nešto izgori. Zašto sad počinju mi suze oči? Ne. Ok. Ne. Što se tiče luka, ne morate ga dinstati satima, jer će on i onako posle da se ukuva zajedno sa ovim sosom koji pravimo za rižoto. Dodajte morske plodove. Ali ne. U ovom momentu pojačat ću temperaturu da ubrzam proces.
morski plodovi će pustiti sok, odnosno vodu, tako da definitivno su se smanjile šanse da nam išta zagori sada. Zato smo pojačali temperaturu. Miriše na more. Pirinač kuva, ne treba ga smanjivati, neće preliti. Kada vidite da su morski plodovi već polugotovi, u tom momentu ja dodajem začine i paradajz sok. U ovom momentu kada su morski plodovi već onako postali polugotovi i sva voda se lagano isušila iz tiganja, u tom momentu ja dodajem začine. Stavit ćemo 1,5 kašičicu vegete, malo bibera. Ukoliko volite ljuće, vi slobodno stavite više bibera. Generalno ne smeta da bude malo začinjenije jer ćemo mešati sa pirinčem koji će biti potpuno onako neutralan. Paradajz sok. Stavite naravno odokativno. I po želji malo belog vina, ukoliko želite, ukoliko ne, ok je i bez. So dodajem na kraju kada je skoro gotovo i probam, vidim da li treba još soli ili je vegeta odradila svoje i to je otprilike to. Takođe, dodajemo i povrće. Ja sam izabrala mediteransku mešavinu. Naravno, možete dodati što god vi smatrate da je dobra ideja. Ovo će taman dodati, ko što je zamrznuto, dodat će tu potrebnu vodu, da ne bi bilo suvo. I još ćemo do kraja dodati malo vode ukoliko bude bilo potrebno. Ovo odlično miriše. Sad ćemo dodati vodu i ostaviti da se krčka. Kada vaš rižoto, odnosno smesa za rižoto izgleda ovako i kada se skoro sva voda povukla, skoro, znači nemojte da vam presuši, možete isključiti i ostaviti sa strane. Procedit ćemo pirinač. Kada smo procenili pirinač, sjedinili smo ga sa malo sosa.